sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U rionima Dobre vode i Krčor najstrožije je zabranjeno kretanje građana i napasanje stoke, odlučeno je u štabu za vanredne situacije opštine Despotovac. Najstrože je zabranjeno dotirivanje i sakupljanje neeksplodiranih zrna i granata, jer mogu ozbiljno da ugroze živote ljudi. Vojska Srbije će mesta na kojima se nalaze neeksplodirana ubojna sredstva vidno obeležiti odgovarajućom trakom. Protiv lica koje ne budu poštovala ovo upozorenje i nađu se na zabranjenom prostoru, bit će pokrenut postupak pred nadležnim organima, a u slučaju povreda Vojska Srbije neće snositi odgovornost niti će plaćati odštetu. Obaveze svakog pojedinca koji na terenu uoči neeksplodirana sredstva da odmah obavesti predstavnike vojske i policije.